Vi se bavite držanjem ovih autohtonih sorti koka Gološijana. Pretpostavljam da je to pre svega velika ljubav. Pa jeste velika ljubav, one su nešto posebno, znači jedna naša stara rasa, nastala je, aj kažem, nekom kombinovanju tih rumunskih rasa i naših, i to su pričaju oni koji su nešto tu gajili oko Kikinde, da to nekim slašima oko Kikinde nastalo i da su ima služili na dvoru Karađorđevića i da to meso bilo i tada ukusno koje i sada, i to je genetički resurs ove naše Srbije. Znači jedna koka koja pored somborske kaporke je autoktona ove rasa, i naši genetičari iz Novog Sada, oni su nas, odnosno mene i još nekoliko nas, svrstali u genetički resurs, i zapravo mi gajimo ove koke kao autoktone vrste i čuvamo sortu. Inače, to je komercijalno gajanje, nije samo ljubav. Pa, hajde da kažemo neku polugu. Pa, komercijalno, hajde. Možemo i tako da kažemo. Ljubav prvo, zato što su one dobre, nisu zahtevne, dobro podnose i hladnoću, nisu bolesne, ne leče se, nisu osetljive i nose dobra jaja, meso je zaista kvalitetno, spada u crvena mesa, i tako da je to, može slobodno kažemo, spada u delikatese. Da li znate koliko danas ima pre svega domaćinstava koja žele da je to uzmu zapad ovakvih kokica? Pa ja proizvodim i piliće, i najveći deo ovoj proizvodnje jesu ti pilići, uzimaju ljudi Gološijane baš zbog mesa i zbog jaja. Jaje je malo drugačije, ne toliko krupno, ali zaista je kompaktno, i ove naše domaćice znaju kada prave supu, kada prave kolače, da je ta pena zaista onako kremasta, a ja sam čak i nosio malo jaja na analizu i pokazalo se da mnogo više nekih sadržaja ima nego obično komercijalno jaje, da ne računamo jaje koje je sa farme, koje je bledunjavo, vodenasto, to ne, ali ovo su koke koje su, a vidite, na travi ovde. Ovo su poletarci, neka generacija sada koja još treba da pred pronos, i one su danas na režimu, oni su malo u bašti na travi. Tako da imamo nekoliko uzrasta i malte ne svaki drugi dan su oni ovde na travi da bi mogli svi da budu. Pa svakako puno znači sutra za jaja i za meso da je to potpuno drugačiji kvalitet od ovih što ste rekli i što se gaje u zatvorenom. Sasvim je drugačije. Oni su ovde u voćniku na livadi. Voćnik se ne tretira nikakvim pesticidima, herbicidima, ništa, znači prirodno, sasvim prirodno. I, kažem, ova jaja su zaista i tražena, pilići takođe. I od jedne ovakve, da kažem, rase, komercijalno može da se zarađuje prodajom jaja i prodajom, da kažemo, mesa. Može da se zarađuje uređeno pile. Znači, kompletno od Gološijana, negde u Beogradu je oko između 2 i 2 i po hiljade. Jaje koje, ajde kažemo, za konzum ovde ide 35 dinara. Jaje koje hoće neko da nasadi sam ili da izvodi piliće, negde 70 dinara. Ali kogo želi da ima u kući, ja mislim da je to 20-30 komada, imaće i zdravo jaje, i zdravo meso, i lepu supu, i zaista, oni možda nisu, malo su neobični zbog... Da, ja sam malo pre rekao da su mi ružni. Ata, ružni, kao ružni, ali zaista, javite, Petlić, on je u standardu, treba da dobije uskoro kariku. Šta znači to da dobije kariku? Pa on je posebno, trebali bi... Novi Sad to ne praktikuje baš, da moraju svi da imaju kariku, godište, kada su izvedeni, ali nama to znači, obeležimo koliko brojem i petlići, onda znamo ko se s kim
ko se s kim pari, kako će pile. Aha. Kako će pile da ispadne. Da. Kada smo se pripremali za razgovor, znajući da ste učitelj, ja kažem učitelj ste, a bavite se živinarstvom, rekli ste, na selu ste, nešto bi valjalo da se radi. Pa na selu sam, znate, na selu mora sve, sve da se radi, greota i, a vidite, malo i voćnjaka i malo koka, bilo je da skoro tu i neka mangulica. Sada više to, to ne držimo, ali pretežno koke su tu veoma, veoma isplative i donesu neki dodatni prihod, da vam kažem, imamo i zdravu hranu, zaista zdravu hranu i nema nikakvih problema. Kako ste došli uopšte na ideju da to budu koke? Da li je ljubav, pre svega prema živinarstvu ili... Trebali su prvo biti ovde dve sorte, znači i somborska kaporka, ona je još malo, ona je baš ugrožena i malo su se genetičari tu igrali malo više, a Hrvati su bili pametniji od nas. Hrvati su radili na bojama, a naši genetičari su radili na toj ćubi. Tako da somborska kaporka negde čak malo u te ćube koje ima na glavi nešto i ne vidi. Ali Hrvati su to proglasili svojim genetičkim resursom i oni to zovu podravska kukmica, a zapravo je ona naša somborska kaporka. Znači naši preferiraju to budu čiste boje, a Hrvati su to zaista napravili kolorite dobre i veoma su atraktivne i lepe. E sad mi ovde ispadne negde, zavisi šta je povuklo i na dedu i na babu, kako je ukrštano vremenom, pa vidite neka koka. Ja sam je namerno ostavio, gospođ ima i ćubu, a ima i pufnu, znači ona je melez, ali veoma dobro nosi. A recite sa tog, što ja kažem, komercijalnog aspekta, bilo ko da reši da se bavi držanjem ovakvih koka, ne samo Gološijana, već bilo koje druge rase. Kako se pronalaze kupci, jer ovo je meso od ovih kokica, ne možemo baš lako da nađemo na pijacama koje su preplavile sve, preplavilo je meso koje se tovi. Pa da vam kažem, meso iz Lidla, meso i sa farme, ni blizu mesu ovome. Znači, da. To su dva različita tipa mesa i to je nešto, ovo je napumpano, naduvano. Naravno, zato i lekovima i steroidima i samo da bi on za 60 dana napumpao 3,5, 4, 5 kila, to znači to je previše. A ovo je nešto što ide, što pase, što trči i to preporučuje svako. I za supu, i za lek, i za hranu. A kako možemo da dođemo? Pa evo, imamo mi određeni broj, ajde kažemo, od usta do usta kupaca preporukom i onda mi to kada ajde kažemo, koljimo, pripremimo za nas, ostavimo i za neke naše prijatelje, a uskoro ćemo da završimo neku online prodaju, pa ćemo malo da imamo u ponudi tačno kada će biti meso, kada će biti jaja, pa i možda neka dostava na kućnu adresu. Pa onda će nešto biti neka kisela jaja, imamo svašta nešto tu u ponudi. I nekoliko nas treba da se udruži, jer jedan je malo. Da. Ja ovde trenutno, sada, pošto se pripremamo za tu smotru genetičara koji dolaze iz Novog Sada ovde, ja tu mali, srednji, veliki, najmanji, to je negde sad trenutno 300 komada, znači, bit će još, i onda od tih 300 komada za genetiku, probere se dosta toga, a ovo što ne ispunjava baš standard, donosi malo utovi i ono ide za hranu. Mada neke ostavimo i kada nose, da. Ako imamo potražnje za jajima, da ostanu, da nose dokle god ima potražnje za jajima. Ali za zaključak, da recimo posavetujemo sve one koji su još uvek u dilemi, a voljeli bi evo nečim da se bave, ovakav vid pa i profesionalnog, a i dodatnog prihoda svakako, ako se drži ovakva živina, svakako može da koristi. Pa kako da ne koristi, svako domaćinstvo koje ima bar 30 komada, znači on će imati, ajde kažemo,
Ajke ima 20 jaja dnevno. 20 nika bude dnevno, pa puta 30 dana, pa je to neka cifra. Pa puta 6 mjeseci, pa vidite koliko... Pa puta 35 dinara. Pa puta 35 dinara ili 30 ili 20, zavisi ko, kako ili čisto za sebe. Nešto će prodati. One, ako imaju šta da pasu ovde, njima treba malo ugljenih hidrata i malo, hajde kažemo, nekih vitamina isto kroz neku hranu. I ona je zadovoljna, ona će naći ovde i crviće, naći će i larvu, naći će sve što njoj treba i bit će to njoj sasvim dovoljno. One kod mene se hrane jednom dnevno, a sve ostalo nađu ovde. Dakle, za ostvarenje profita savjet je da se drže slobno gološijani. Mogu gološijani da se drže, možda se drže neka druga, druga sorta, ali ova sorta može i da se matiče, ovo su u matično jato, spada, kažem, registrovani kao registrovani odgajivači i tu država, ajde kažem, subvencioniše sa 400 dinara po kljunu. Znači, to je nešto što treba da se dobije od države ako se ispune svi standardi koji treba da se ispune. E sad mi čekamo države kada će to da uradi. Prošle godine nešto nisu, vidimo ove godine najavljuju da će to da isprave, pa i da vidimo da li će država da drži reč ili neće. Uglavnom, sa državom ili bez države, od subvencija se ne živi, ali dobar je to prihod za tu hranu koju oni treba dodatno da pojedu. Kažem vam, ova živina se ne leči, znači ona je otporna i na zimu, otporna je i da pokisne ovde, ide on, baš ga briga, pokisne, vrati se bez problema, ali bitno da on se vrati pune guše. To je njemu najvažnije. I oko voćkice ovde, znači sve oni to preberu, pa u voćnjaku nema larvi, nema nekih vaši i nešto, sve što padne dole, to je njihov, oni to počeprkaju. I još nađu be. I još nađu, šta nađu, ja to. I to je to. To je tako. Hvala vam. Nema na čemu.